Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Na korak smo do nove 2023. godine, ne osjeća se baš ona praznična atmosfera u potpunosti, negde mnogo toga nedostaje, sada negde živimo u malo specifičnijim uslovima, podsjećamo vas šta se dogodilo još jednom pre nekoliko dana. U Pirotu ta akcija još uvek nije završena. Ono što je važno napomenuti je da počinje uklanjanje cisterni kod Sopotskog Hana. Danas i počinju pripreme za uklanjanje vagona koji je iskliznuo kod Sopotskog Hana u nedelju uveče. Ovaj posao trajeće minimum 5 do 6 dana, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, dodajući da je idući kritičan moment podizanje 4 vagona koji su se prevrnuli pored pruge. Ovo je centralna tema, između ostalog pričat ćemo i o poslovanju javnih preduzeća. Minulih dana mogli ste da čujete šta je ono što obeležava rad javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Danas pričamo o vodovodu i kanalizaciji, pričamo o poslovanju komunalca u 2022. Govorili smo juče o regionalnoj deponiji. To nije sve, pripremili smo još neke interesantne priče, a to su projekti u oblasti saobraćaja koji se finansiraju iz evropskih fondova, što je ono što je planirano za naredni period. Sportske teme, a ono što je lepo čuti kada je Božićna škola koja se posle dve godine pauze ponovo organizuje za svu decu Pirota, da će njen promoter biti naša proslavljena sportistkinja Milica Mandić. Naravno, to nije sve, ovo je samo kratak uvod i pregled onoga o čemu govorimo u narednih 30 minuta. Vesti dana. Počinje uklanjanje cisterni kod Sopotskog Hana. Prijem za predstavnike medija kod gradonačelnika Pirota. Promoter 17. Božićne škole Milica Mandić. Novo osiguranje. Kasko sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Danas počinju, odnosno počele su pripreme za uklanjanje vagona voza koji je iskliznuo kod Sopotskog Hana u nedelju uveče. Ovaj posao trajeće minimum 5 do 6 dana, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Vladan Vasić, dodajući da je idući kritičan moment podizanje 4 vagona koji su se prevrnuli pored pruge. Nije bilo ekološke katastrofe, ističe Vasić, a vodosnabdevanje je uredno, kao i ispravnost vode i vazduha, čija merenje pokazuju da su rezultati u granicama normale. Što se tiče uklanjanja cisterne, to sada preuzima infrastruktura Železnice Srbije i radni tim koji je u okviru Ministarstva za saobraćaj. Naravno, tu su i transporteri Cargo Srbija i vlasnici tovara Eliksir Prahovo u tesnoj saradnji sa MUP-om Srbije i Sektorom za vanredne situacije i mi očekujemo da proces uklanjanja cisterni počne danas, odnosno priprema za taj proces, a taj proces će trajati sigurno negde 5 do 7 dana najmanje i krizni moment će biti kad krenu da se dižu te cisterne koje su prevrnute. Nadam se da će to proći bez ikakvih problema, ali sigurno će biti u tom trenutku i prekid saobraćaja na autoputu, na alternativnim putnim pravcima, a možda čak i evakuacija ljudi, u najmanjem slučaju obezbeđenje terena u nekom prečniku od minimum 500 metara do kilometara. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić zahvalio se danas policijskim službenicima i vatrogascima koji su učestvovali u evakuaciji ljudi i saniranju posljedica nesreće kod Sopotskog Hana kada se izlio amonijak. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić je danas u Palati Srbije u Beogradu razgovarao sa službenicima i istakao da su oni svojim efikasnim i brzim reagovanjem uticali na dobru i kvalitetnu reputaciju MUP-a, jer su reagovali blagovremeno tokom nesreće kod Sopotskog Hana. Zahvalio je službenicima na hrabrosti, srdačnosti i odlučnosti i svemu što su učinili za građane Pirota i Srbije. Dodao je da ljudi u MUP-u moraju da imaju najbolje uslove i najkvalitetniju opremu. Da vam se zahvalim na hrabrosti,
na svemu onome što ste u tišini, bez da budete u nekim prvim vestima, a učinili mnogo za građane Srbije, učinili mnogo za čitav taj region Pirota, učinili mnogo i za nas, i za jednu kvalitetnu i dobru reputaciju samog ministarstva, jer ste pokazali svu hrabrost, pokazali ste da kod vas nema dileme kad se dešavaju ovakvi akcidenti, da ćete istog trenutka da budete na licu mesta i da učinite sve da spasite živote i imovinu ljudi. Ministar je zahvalio i službi hitne medicinske pomoći i svim ostalim službama koje su bile na terenu i sanirale posljedice nesreće, posebno vatrogascima koji su nesebično bili u prvim redovima, policijskim službenicima policijske uprave u Pirotu i saobraćajnoj policiji. Rasporedili smo se kako bi bezbedno, tu je već bilo uveliko evakuacija ljudi koji su se našli na autoputu, rasporedili smo se kako bi regulisali saobraćaj da oni neometano svi mogu bezbedno da napuste to mesto. Bilo je tu ljudi koji su tražili pomoć, koji su već bili malo kontaminirani, koji su se nadisali tog neprijatnog mirisa. U tom trenutku je dolazila hitna, pomagali smo i hitnoj pomoći kako bi smestili te ljude, pružili ljudima pomoć, kolege. Izašli smo brzo, pomagali smo ljudima, znači u tom znači, gasu, u tom oblaku pomagali smo ljudima zajedno sa saobraćajnom patrolom i sektorom vanredne situacije, gde smo svim snagama i hitnoj pomoći, gde smo čak i mi prevozili ljude, pošto hitna pomoć nije mogla prevoziti ljude. Dosta su bili znači, ljudi haotični, morali smo znači, da damo sve od sebe da završimo taj posao kako treba, sa što manjim štetnim posledicama po zdravlje ljudi, znači njihove živote. Zna se, znači mi smo uvek na terenu kad god su najteže situacije u pitanju. Ja volim da kažem da kada neko spasi jedan život, onda je on heroj, a kada spasi više života, onda je vatrogasac. Vršilac dužnosti načelnika sektora za vanredne situacije Luka Čaušić zahvalio je ministru na tome što je prepoznao kvalitet rada svih pripadnika ministarstva, vatrogasaca, policije, opšte nadležnosti i saobraćajne policije. Čaušić je istakao da su pripadnici MUP-a spasili veliki broj ljudi i da su, zahvaljujući njihovom brzom i efikasnom reagovanju, sprečene teže posledice. U nastavku Hronike govorimo o radu javnih preduzeća u Pirotu. Stiže na red i javno preduzeće Komunalac. U minulih nekoliko dana pravili smo jednu vrstu rekapitulacije rada svih javnih preduzeća u 2022. Što se tiče Komunalca, i ove godine beleži pozitivno poslovanje, kaže direktor Boban Tolić. Ovu godinu obeležavaju značajni projekti, ali i rekordan broj novih sadnica. Ono što navodi da će naredna godina biti teška zbog situacije u svetu, te su obazrivo planirali investicije. Kakva je ova 2022. godina koja je na izmaku bila za javno preduzeće Komunalac, ali i kakvi su planovi ovog preduzeća za predstojeću 2023. godinu, o tome u narednim minutima sa direktorom Pirotskog Komunalca Bobanom Tolićem. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Direktor, evo iza nas i na kamionu vidi se slogan Brzo i lako sad odvaja svako i projekat primarne separacije otpada jeste nešto što je obeležilo svakako godinu za vaše preduzeće. Da, jeste jedan veliki projekat, veliki po broju kanti i opreme koju smo dobili i distribuirali dalje i po novcu, dakle radi se o projektu od nekih 1.100.000 eura. Podeljeno je do sad nešto preko 8.000 kanti, ovdje imamo još nešto oko 2.200. Podelit ćemo i to, ljudi polako dolaze, uzimaju, mi smo išli na kućnu adresu, neki nisu bili, sad ide taj zadnji krug podele. Krenuli smo da prikupljamo te kante i eto, stigli do nekih 50 tona mesečno. Što je to dovoljno? Pa dobro, ajde da kažemo da jeste za taj neki početak, naš plan je da bude bar 100 tona. Sad je već i zimski period, pa je manje svega i onih sokova i plastike. U toku leta će se verovatno to povećati i doći do te neke količine. Deponija napravila ono postrojenje za sekundarnu separaciju, tako da imamo celi taj zatvoreni ciklus. Dobili smo 3 kamiona, jedan kupili, dakle još 4 novih kamiona je u našem voznom parku, sa njima radimo upravo sekundarne sirovine i
I svakako ono što je značajno jeste da je zapravo i krenuo sam taj proces koji, rekao ste sada, to je jedan proces cirkularne ekonomije u kojoj je uključeno više javnih preduzeća. Ono što je svakako interesantno za 2022. godinu, ne samo za vaše preduzeće koje je lider po tom pitanju sada, da kažemo i neki način pilot projekat kada je reč o javnim preduzećima, već i za grad, jeste ta solarna energana koja je pre desetak dana krenula da funkcioniše, i kakvi su sada prvi utisci? Pa da, krenula je ona ranije, ali smo je zvanično uključili u elektroenergetski sistem pre desetak ili 15 dana, dakle ona je u toku leta pravila struju koju smo koristili samo mi, a ona i višak nismo upustali u elektromrežu zbog sve one papirologije koja je bila potrebna, nažalost, prošle 6-7 meseci, ali je sada uključena u elektroenergetski sistem, znači sve što mi potrošimo, što dođe do nas, što se potroši, ide tu, sav taj višak ide u elektroenergetsku mrežu, to se posle preračunava, kada mi imamo veću potrošnju, a manje pravimo struje, onda oni daju nama, kad mi imamo taj višak dajemo njima, i svakako jedna dobra stvar, mi smo, ja verujem, lideri u toj štednji električne energije. U zadnjem mesecu smo uštedeli 51% u odnosu na šta će biti to novembar prošle godine, tako da je, eto, isplatilo se, i tek će to da se kroz vreme isplaćuje. Mi smo uradili tu energanu od 40 vati, proračuni kažu da je to dovoljno za našu potrošnju, pa ćemo videti, to se uvek može nadograditi, ali za sad je to. Da, mnogo je delokruga kojima se bavi vaše preduzeće, i ono što svakako treba istaći da je ove godine zasađen rekordan broj novih sadnica na čitavoj teritoriji grada, možemo slobodno tako da kažem. Da, mi smo sadili ranije godina 500, jedne godine 800, jedne godine mislim da je bilo i 900, ove godine smo konačno, valjda, preko 1100 sadnica, bilo je nekih 1050, 60, sada i Tigar ušao u sadnju, dakle mi izvodimo te radove, a one su investitori, i dole je zasađeno nekih 60-ak stabala, tako da smo ove godine stvarno oborili rekord. Ne kažem da nećemo naredne godine zasaditi više, ali stvarno je to jedan divan posao koji radimo, i ja se stvarno tome radujem. Ja ne znam da li nismo baš vodili neku evidenciju, treba to pogledati u papirima, ali mislim da smo za zadnjih 10 godina sigurno zasadili 6-7 hiljada stabala, što je izvanredno i vrlo lepo. Sada kada se sumiraju rezultati na kraju godine, kakva je naplata računa? Pa prošla, preprošla i ova godina su stvarno bile te teške godine, tako i zbog COVID-a, sada ove godine zbog onog užasnog rata u Ukrajini. Bilo je zemlje, bilo je straha, bilo je problema, ali evo i ova godina, bar kako kažu računice, bit će pozitivna, poslovat ćemo pozitivno, imat ćemo i nešto veću dobit zbog svih ovih donacija, te donacije ulaze u našu dobit. Tako da je bila dobra godina, plašili smo se, kažem, dosta, ali je na kraju ispala dobra godina, dosta smo radili, održali nivo higijene, nivo naših usluga. Ja sam u to ubeđen da je Pirot jedan od najlepših i najčistijih gradova u Srbiji, i svi koji dođu su upravo to konstatovali. Mi smo ove godine imali veliki broj poseta od drugih preduzeća iz drugih gradova, dolazili su ljudi iz Šapca, iz Šida, iz Pančeva, da vidite naše primere, i oko primarne separacije elektrane, da i oni krenu nešto tako, tako da je komunalac je odličan, kao i sva naša javna preduzeća, kao i naš Pirot. Juče su usvojeni planovi javnih preduzeća, organizacije, ustanova za narednu godinu. Šta je okosnica plana i programa rada komunalca? Pa opet jedna teška godina. Ja se čak plašim da nam ta 23. ne bude nekako najteža, bit će tu dosta problema, vidjet ćemo. Sve se nadamo da se nekako stabilizuje tržište, pre svega tržište energenata, uopšte da sve cene nekako se primire. Mi imamo stalna neka povećanja, stalna iskakanja iz tih nekih normalnih poslovnih tokova, tako da ćemo videti. Mi smo ispoštovali
uredbu ili naredbu vlade, kako je već, da se povećaju plate, što je lepa stvar i ja se stvarno tome radujem. Dakle, plate su povećane za 12,5% i ona najniža cena rada za nekih 14,2 već kako je. Tako da je to lepa stvar, ali je to dodatno opterećenje od 30 miliona koje mi moramo da prihodujemo da bismo plati podelili, jel tako? Tako da i ta primarna separacija o kojoj smo govorili je naš trošak na godišnjem nivou od nekih 15-16 miliona dinara. Tako da će biti teška godina. Da li u planu nabavke i nove mehanizacije naredne godine? Pa da, jeste, hoću da vam kažem da očekujemo tešku godinu, da smo planirali nekako oprezno i da, eto, bit ćemo štedljivi, da kažem, kao pravi Piroćanci, a nećemo ostati bez investicija. U planu nam je i to će se dešavati verovatno krajem januara, možda već početkom februara, da kupimo jednu autočistilicu, pošto imamo dve, jedna je dosta stara, tako da i to zanovimo. To su vrlo skupe mašine, negde oko 100.000 eura. I bit će jedna veća investicija na starom Pazarskom groblju, to hoću da kažem zbog ljudi koji su se dosta žalili na stanje na tom groblju. Znate, sve one grobnice su izokretane levo, desno, nema nekih prolaza dole, blato. Ove godine smo jednu trećinu nekako sredili, betonirali, hoćemo da do godine celo groblje, uz dosta muke i ne znam kako će, to sve ide ručno, morate da znate da nije lako, ali hoćemo da uradimo te beton staze, da može lakše da se prilazi, hoćemo da asfaltiramo ovu srednju stazu, da postavimo neku rasvetu, tako da će i tu ići 5 miliona, bar smo toliko izdvojili za sređivanje tog groblja, što je vrlo važno jer se ljudi baš žalili na te uslove, na Pazarskom groblju starom. Pomenuli ste malo čas neizvesnu i narednu godinu, poskupljenje konstantno tih energenata i ostalih inputa, kakav će biti cenovnik usluga komunalca za narednu godinu, ima li tu promena? Da, pa mi smo nažalost morali da korigujemo cene, sada je od januara su cene povećane za 6,3% i od 1. juna će ići još 5%. To je svakako ispod one cifre, ispod one vrednosti inflacije, ali eto, želeli smo da ne opteretimo mnogo građana, a da nekako i mi preživimo, pa ćemo videti da li smo baš pogodili, vreme je pred nama, pa, ali se nadam da će se ipak sve smiriti i da ostane na tim cenama koje smo sada podikli. Svi se nadamo mnogo boljoj narednoj godini. Tako je, evo i nova godina je, pa da se nadamo, nema druge. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama, mnogo uspeha u daljem radu. Toliko ovog jutra iz javnog preduzeća Komunalac. Čuli ste kakva je ova godina bila i šta je u planu za narednu. A da Pirotska javna preduzeća posluju dobro, potvrđuju i rezultati rada vodovoda. To se kaže direktor ogleda u urednom vodosnabdevanju i realizovanim projektima. U Pirotu je ove godine zamenjeno oko 8 km mreže javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Preko 3 km je urađeno u gradu, zamena vodovodne mreže, negde oko 5 km u selima, dovodni vod prema Velikom selu, to su svi ove atarski putevi gde smo mi radili da bi poboljšali vodosnabdevanje, da bi imali sva sela jednu sigurnost u vodosnabdevanju. Znači, ako išta obeležilo 2022. godinu, to je opet veliko ulaganje u zameni mreže i mislim da smo postigli to što smo hteli. Svi su imali dovoljno vode ovog leta, čak i selo Nišor koje smo prošle godine preuzeli. Zamena mreže i u planu za narednu godinu. Za te namene izdvojeno je oko 27 miliona dinara, a ukupno za investicije više od 40 miliona dinara. Tu je naravno i novac za izradu projektne dokumentacije, za doradu SCADA sistema i nekih 4 miliona dinara za predviđeno za izgradnju kanalizacije. Kada govorimo o kanalizaciji, još malo nam je ostalo posla u selu Izvor, znači jedan deo s desne strane ispod puta da se dovrši kanalizacija, to ima malo tehničkih problema, nadam se da ćemo to rešiti. I vrlo je verovatno, zavisno od toga koliko su raspoloženi meštani Velikog sela, da možda krenemo sa izgradnjom kanalizacije i u ovom selu. Znači, opet i sledeća godina, nadam se, dosta investicija. Ono što je nepoznanica i što će nam svakako otežati posao, to je što u ovom trenutku ne znamo koja će biti cena električne energije i cena goriva, već je najavljeno dva poskupljenja električne energije, a mi smo od 1. januara predvideli povećanje cene od 4%.
Dodaje da je ovogodišnji procenat naplate računa oko 96%. Gradski savet za bezbednost saobraćaja nastavlja sa aktivnostima i u narednoj godini. Očekuje se realizacija dva značajna međunarodna projekta u ovoj oblasti, čiji je deo i grad Pirot. Osim redovnih preventivnih aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja u Pirotu, grad je ove godine počeo i realizaciju dva značajna projekta sa međunarodnim institucijama. Jedan od njih je Evropska unija za Srbiju i odnosi se na rehabilitaciju lokalne putne mreže, a realizuje se preko javnog preduzeća Putevi Srbije. Imamo neke naznake koji će to biti putevi, u toku su konsultacije predstavnika grada sa predstavnicima Evropske unije i javnog preduzeća Putevi Srbije i u toku naredne godine očekujemo realizaciju tog projekta. Možemo li da kažemo otprilike koji će to putevi biti? To su putevi koji figurišu put Pirot-Barije-Čifli-Krasnica, put Vrelo-Jelovica i put Vrelo-Visočka-Ržana. Očekuje se i realizacija projekta koji finansira Svetska banka o upravljanju saobraćajem u vanrednim situacijama. Za to su odabrana dva grada u Srbiji, Čačak i Pirot. U Čačku su kao problem prepoznate poplave, u Pirotu klizišta. U narednom periodu ćemo vidjeti šta konkretno podrazumeva taj projekat i na koji način će to Svetska banka finansirati, da li će to biti radovi, da li će to biti neka informaciona oprema, komunikacija u tim situacijama. Svakako radi se na toj problematici, dakle upravljanje saobraćajem kada su u pitanju klizišta u Pirotu. Naredne godine nastavljaju se i aktivnosti Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja, radionice za različite uzrasne kategorije građana, ali i održavanje saobraćajne infrastrukture kroz postavljanje saobraćajno-tehničke opreme. Plan rada realizuje se uz saglasnost Agencije za bezbednost saobraćaja. U saradnji sa ovom agencijom realizovan je i konkurs za nabavku ramova za traktore, a iz Pirota je za ovu pomoć konkurisalo 15 poljoprivrednika, navodi Rančić. A u saradnji sa ovom agencijom za bezbednost saobraćaja i u Pirotu je realizovan konkurs za nabavku ramova za traktore. Za ovu pomoć konkurisalo je 15 poljoprivrednika, kaže Slobodan Rančić, savjetnik za saobraćaj u Odeljenju za urbanizam Gradske uprave Pirot. Naredne godine nastavljaju se aktivnosti Lokalnog saveta za bezbednost, a to su radionice za različite uzrasne kategorije građana, održavanje saobraćajne infrastrukture kroz postavljanje saobraćajno-tehničke opreme. Plan rada realizuje se uz saglasnost Agencije za bezbednost saobraćaja, navodi Rančić. A u nastavku hronike vidjet ćete kako je bilo danas na prijemu za predstavnike medije koju je organizovao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Bez blagovremenih informacija nema pravih informacija, već dezinformacija, rekao je danas na prijemu za predstavnike medija gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Hvala vama iz medija i ovih dana se pokazalo koliko je važno da imamo informacije iz prve ruke i da imamo medije sa lokala i izveštače na republičkom nivou, jer ja sam stava da ako nemamo pravovremene informacije i istinite informacije, onda imamo dezinformacije. Imamo ljude koji šire paniku na društvenim mrežama, ali to je bilo ovih dana, a inače hvala vam što ste izveštavali svakodnevno sa naših aktivnosti. Ja mislim da je ova godina bila dosta uspešna. Ja mislim da mediji dobro izveštavaju da onaj ko želi da ima informaciju, informaciju ima. Vasić je rekao da je saradnja sa lokalnim, regionalnim, ali i nacionalnim medijima bila dobra tokom ove godine i da su on i njegovi saradnici uvek otvoreni za medije. Tako da ja mislim da Piroćanci mogu da budu zadovoljni izveštavanjem naših medija. O temama može da se diskutuje, ali to je već stvar uređivačke politike i ja sam siguran da svaka medijska kuća svoju politiku uređuje prema tome da bi bila i čitanija i gledanija i aktuelnija, a to je već sad stvar i urednika i sposobnosti novinara da organizuje teme. Zaista, mi smo otvoreni za medije, svi mi, ja i moji saradnici. Naš zadatak je da informišemo građane, a kako će se to posle prezentovati, to je sad stvar zaista i pitanje nekih novinarskih kodeksa i kulture. Iz gradskog budžeta za iduću godinu planirano je 35 miliona dinara za finansiranje projekata medija. Vasić dodaje da je svestan nezavidnog finansijskog položaja medijskih radnika i nada se da će se to promeniti. Čini mi se da na nivou Srbije najniže zarade imaju
u tekstilu, u ovim maloprodajnim radnjama i u novinarstvu. I kako će se to popraviti, ne znam. Što se nas tiče, mi svake godine malo više iz budžeta izdvajamo za medije, ali čini mi se da se ostali prihodi medija gube, a da se troškovi gumilaju prema, ne znam, agencijama za ko zna kakve regulative, prema REM-u i već ne znam prema čemu. Pirotski mediji svakodnevno su pratili događaje koji su važni za građane i pratili rad lokalne samouprave, javnih preduzeća, ustanova i organizacija. Vasić smatra da je ovu godinu obeležila izgradnja otvorenog kupališnog kompleksa, a za investicije je izdvojeno oko 900 miliona dinara. Budžet je realizovan sa 98%, dodao je Vasić i poželeo svim radnicima u medijima da iduća godina bude uspešnija. Ukoliko ste propustili predstavu Novogodišnja želja, imate prilike da je pogledate još sutra. Na repertuaru je sutra u tri termina. Podsjećamo da Narodno pozorište nastavlja s igranjem predstave Novogodišnja želja koja je rađena po tekstu Milice Živkovića u režiji Zorana Živkovića. Predstava je danas igrana također u tri termina, a sutra je na repertuaru u 9.45, 11.30 i 12.45. Lepe vesti nam stižu iz muzeja Ponišavlje, oni zaista na sjajan način zaokružuju još jednu radnu godinu i štampe izašlo još jedno izdanje muzeja pod nazivom Odeća po meri i vašoj želji. Naime, najpre je organizovana postavka, ovo su kadrovi sa izložbe koja je organizovana u galeriji Čedomir Krstić, a naravno tu je i publikacija koju potpisuju kustos istoričar Mila Panajotović i etnolog Aleksandar Repečić. Knjiga je istraživački rad odeći sa područja Pirota u periodu od jednog veka. Sastoji se od uvodnog dela, opšteg pregleda o odevanju i glavnog teksta koji je podeljen u dve celine, to jest obrađuje dva vremenska perioda, 70. godine 19. veka pa sve do 20. godina 20. veka i odevanje u Pirotu i Pirotskom kraju od početka 30. godina do kraja 70. godina 20. veka. I ono što također treba napomenuti da Srednja stručna škola sutra organizuje jednu lepu humanitarnu akciju koja je posvećena našem sugrađaninu dečaku Mihajlu Stamenkovu koji boluje od Dišenove mišićne distrofije i lek koji mu je potreban je izuzetno skup, negde oko 400.000 evra, reč je o leku Atalurenu. Ono što treba da znate da će akcija sutra biti organizovana na trgu ispred Doma kulture od 11 do 15 sati, a učenici ove škole zajedno sa svojim nastavnicima i profesorima prodavaće novogodišnje čestitke i ukrase koje su sami izradili. I lepe sportske priče za sam kraj današnjeg izdanja Hronike. Božićna škola, nekako smo se uželjeli ove manifestacije koja je iz opravdanih razloga izostala u posljednje dve godine. Priprema se uveliko da počne. Božićna škola sportova ovoga puta ponudit će deci Pirota 63 besplatna programa. Promoter je naša proslavljena sportistkinja Milica Matić. Jedna od manifestacija po kojoj je Pirot prepoznatljiv širom Srbije svakako i Božićna škola sportova. Ove godine biće održana po 17. put i to ponovo u punom obimu. Ove godine mi se radujemo posle ove vanredne situacije i vanredne situacije godinama unazad zbog korone, da ćemo najzad organizati u punom obimu Božićnu školu sportova. Konkurs je završen, grad Pirot je završio konkurs, imao preko 63 programa. I ono što ja kažem, deca mogu da izaberu i više programa. Možete da uđete u salu, svako dete da ođe na košarku, da vidi kakva je hala, kakva je trener, neposredno da proba taj sport, da vidi kakav je trener, da ode na skijanje, da ode na klizanje i da posle toga odabere neki sport kojim će se dalje baviti. Tu su i nesportski programi, mlekarska škola radi izradu kolača, škola glume, žutja, znači škola pirotskog ćilima, škola tkanja, to sve pirotski brendovi, tako da će svako dete moći da sigurno nađe nešto za sebe. I kažem još jednom da se pohvalim, mislim da nijedan grad u Srbiji to nema. Posle dvogodišnje pauze na svečanom otvaranju opet će biti proglašeni najbolji sportisti Pirota za prethodnu godinu. U zabavnom delu programa učestvaće pirotski breakdanseri i house animatori sa robotima, vatrenim violinama i drugim čudesima koji će sigurno privući pažnju dece.
Po tradiciji svake godine brižljivo se biraju i promoteri. Posle Milorada Čavića, Davora Štepaneka, Emira Bekrića, Vanje Grbića, Božidara Maljkovića, promoteri za ovu godinu su naš proslavljeni košarkaški trener Svetislav Kari Pešić i bivša olimpijska šampionka Milica Mandić. Hoćemo da motivišemo decu kroz te vrhunske sportiste, da se ugledaju na njih, da kroz težak rad, kroz noj, kroz muku dođu do nekog rezultata, tako da će Milica Mandić, imamo odličnog promotera, bit će tu ovde dva dana, upoznaće se sa pirotskom decom, sa klubima, imamo jedan novi tekvando klub u Pirotu, tako da će, po meni, da smo napravili dobar izbor i moće deca da se druže sa njim, sa njom i da popričaju sa njom konkretno. Velika šampionka je pozvala decu Pirota da se aktivno uključe. Ćao svima, ja sam Milica Mandić, olimpijska prvakinja u tekvando. Zovem vas sve da dođete da se družimo, naravno da vežbamo zajedno na Božićnoj školi sportova. Vidimo se ubrzo i veliki pozdrav. Svečano otvaranje 17. Božićne škole sportova je 3. januara od 18 sati u hali K. Ponavljam još jednom, svi programi su potpuno besplatni, a deca u zavisnosti od sklonosti mogu da pohađaju i više programa. A u želji da još više populariše košarku u Pirotu, tačnije košarku kod dece, pirotski proslavljeni košarkaš Milan Todorović Pižon pokrenuo je malu školu koja se i zove Pižon Basket. Posjetili smo i decu i njega na jednom od treninga da zabeležimo atmosferu i da vidimo kakvi su im planovi za period pred njima. Nekada sjajni košarkaš Pirota Milan Todorović Pižon pre nešto više od dva meseca pokrenuo je školu košarke Pižon Basket. Prvim tajnama ovog prelepog sporta u ovoj školici trenutno pokušava da ovlada 20-ak mališana. Ipak je ovo školica, da kažem, nije klub još uvek. Deca su od 6 do 12 godina, učimo se osnovnim stvarima košarke, odnosno elementima košarke. Kako su organizovani treninzi? Pa treninzi su vikendom za sada, zato što znate sami da je veliki problem oko termina. Nadam se da će biti tu još jedan termin preko nedelje, ali za sada je samo vikendom. Kažem ponovo, pozivam sve zainteresovane klince od 6 do 12 godina da dođu, da probaju, da vide kako to izgleda ovde u Pižon Basketu. Nadam se da će i da zavole košarku. Kako Todorović ističe, školica Pižon Basket nije pokrenuta da bi bila konkurencija košarkaškom klubu Pirot. Naprotiv, jedini cilj je da deca zavole sport. Za sada uče osnovne elemente košarke, odigrali su i prvu utakmicu protiv Svrljiga. Planirane su brojne aktivnosti. Ako je verovati mališanima, oni su oduševljeni. Ja se zovem Petar Milić. I u ovoj školici košarke sam krenuo pre jedno mesec i po dana i mnogo je lepo ovde. Ovo je mesto gde se odmoriš od svih obaveza, odvojiš se od svih grdnji, od svih loše energije i dođeš i opustiš se. Ja se zovem Maksim Kostić i treniram pre mesec i po dana. Trener je odličan, uči nas da igramo dobro košarku. Ja se zovem Marko Pešić, imam 12 godina i ja volim košarku još od kad sam se rodio. Nekako mi je to u krvi i stvarno volim košarku i ne samo zbog sporta, tu imam i svoje drugove koji su me isto nekako inspirisali da igram košarku. Ja se zovem Luka i imam 10 godina. Luka, od kad si ti u ovoj školici košarku? Pre dve nedelje. Dve nedelje, i kako tebi izgleda, eto, prvi treninzi? Mnogo sviđaju, pogotovo što na kraju treninga uvek igramo na dva koša i što radimo neke tako zanimljive vežbe na treninzima. Zovem se Mihajlo, imam 6 godina i odavno sam u klubu. Mihajlo, prezime? Todorović. Todorović, a kako tebi izgleda na treninzima, kakvi su ovi drugari, kakav je trener? Pa super je. Nije strog prema tebi? Nije. Strahinja Stojanović. Koliko godina imaš Strahinja? 7. I kad si počeo da treniraš? Već mesec dana. I ko te dovodi na treningi? Pa tata, obično. Dobro, ali su treninzi teški? Ne. Kakav je trener Pižon Todorović? Nije strog, dobar je.
A ovi drugari, kakvi su oni? Super. Znači, drugari, super. Kako se ti zoveš? Vid. Vid, prezime? Stojanović. Vide, koliko ti imaš godina? 5+. 5+, i od kad treniraš u ovoj školici? Pa... Mesec dana, dva? Mesec dana, mislim da je dva. Dobro, su teški treninzi, ili tebi naporno? Nije. A gledaš košarku na televiziji, ko ti je omiljen igrač? Uroš Trifunović, Novica Ilečković i Nikola Jokić. Svi polaznici škole košarke Pižon Basket dobili su u nedelju novogodišnje paketiće. Kako se obično kaže, svaki početak je težak, ali ste čuli iz njihovih izjava da su oni spremni na izazove i vide sebe jednog dana u košarci. Za početak neka uživaju u igri. Tim! I današnje izdanje Hronike zaokružujemo vestima iz policijske uprave Pirot. Obično u ovo vreme stiže apel na građane da se tokom predstojećih praznika ne koriste pirotehnička sredstva, jer na taj način mogu da povrede i sebe, ali i sve osobe u svojoj bližoj okolini. Podsećaju roditelje da igra sa pirotehnikom može da bude izuzetno opasna, može da dođe do teških povreda, opekotina, razderotina, povreda lica, mnogo primera kako sve to izgleda u praksi, ali čini se nekako da se opametimo. Zakonom je izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru gde se okuplja veći broj osoba, ali i prodaje pirotehničkih sredstava maloletnicima. Takođe, iz policije napominju da vatromet mogu da koriste samo ovlašćena pravna lica na posebnoj lokaciji uz rešenje koje je izdalo Ministarstvo unutrašnjih poslova, a ovlašćena služba u policijskoj upravi Pirot aktivno će preduzimati sve mere i aktivnosti u skladu sa zakonom kako bi sprečili ne samo neovlašćenu prodaju i upotrebu pirotehničkih sredstava, već one koje zateknu da neovlašćeno prodaju bit će sankcionisani, a pirotehnika će im biti oduzeta, kaže se u saopštenju policijske uprave Pirot. Jasno, kratko i konkretno. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Vidimo se sutra. Sutra je 30. decembar i eto tamo 31. zaokružujemo još jednu godinu. Prijetno.